What's up you guys, welcome back to our channel. Ja sam Lazar, ja sam Mića, ajde to. Ajde, 3, 4, sad. Bežimo iz zemlje! Hej, ja sam Lazar. Ja sam Mića. I dobrodošli na naš YouTube kanal, jer danas idemo gde? U Budimpeštu, bro! Obrio sam brkove. Ne blamiraj se. Sad ćemo pokušati da nađemo stvari i da se spakujemo što ekonomičnije. Pakujemo ceo ormar. Ma nikad u ovaj kofer ništa neće stati. Ne, lupaj. Treba kozmetiku celo da stavimo ovde, nema šanse. Promena plana, pakujemo se u veći kofer. I to iz jednog razloga, jer kao sad po prvi put u životu putujemo kolima i onda mogu da ponesem bezgranično stvari. Ne, ja sam sad našao da se pakujem u travel size kofer koji može da stane u Ryanair, onaj gornji deo. Inače, ideja za putovanje u Budimpeštu je došla totalno spontano. Mama sinjorina, koju vjerojatno svi znate, mi je predložila, rekla je kako je Budimpešt jedan od najlepših gradova u kojem ona ikad bila, u Zagradi ta žena je proputovala ceo svet. Samo želim da naglasim da se Mića i ja do sada nijednom nismo posveđali, ali polako ima vremena jer ja gledam navigaciju, tako da bit će zabavno. Samo želim da pokažem šta se desilo pre nego što smo otišli iz stana. Nije moja greška, kunem se. Ajde, nego čije, ja cenim da je greška ono koji ide 1000 puta u WC na dan. Ovo se pokvarilo i sad moramo da zovemo vodoinstalatera. Retrogradni Merkur, uhu! Idemo na ekskluziju. Kao da nešto nismo poneli. Kako su ti očekivanja od ovog puta? Očekivanja su mi krvnička svađa, probadanje ključevima. I krenuli smo na put! Ne loži se i da ti izbacim kod bačke pa kao palim. Jesam inače jako uzbuđen, već duže vreme pokušavamo da organizujemo neki road trip, ali nikako da se snađemo. Ćao slađo! Tako da krećemo na put, idemo u Budimpeštu, jedan od najljepših gradova, kako kažu, u ovom delu Evrope. Imamo poprilično velika očekivanja, barem ja, ali pošto se desilo sve spontano, mislim da će biti još 3 puta bolje. Nisam stavio SPF na ruke, izgoreću. Idemo sad do Straje i da ga pozdravimo. Idemo da razmenimo pare u menjačnici i krećemo. Kada smo krenuli na put, sve je izgledalo normalno i onda se desio potpuni haos. Ovo se ništa ne vidi. Ništa se ne vidi. Strašno je, samo je strašno. Uhutilo nas je najveće nevreme. Ovo je sad dobro, kako je sad bilo malo. Da, samo da se nekako potrudimo da ne poginemo. To je, mislim, trenutno danas nekako prioritet. I'm into life. Kako smo se umorili, već moramo na pump! 150 km smo prešli. Kunevam se, kad jednog dana budem položio vožnju, ovo nikad neću raditi u životu. Nikad. Kafa za tebe. Daj mi kvas. Slatko. Vodu nismo kupili. Stigli smo na pumpu i sad će Mića da vam kaže šta to sve ima novo kod njega. Krenuo sam na obuku za estetsku medicinu. To je novo, da, sve isto. Kupio je kola, ne znate da je kupio kola. Ukrenuo na obuku estetske medicine. Ne svađa se više toliko, pomaže mu izgleda psihoterapija. Šta ima kod mene? Ja sam krenuo na obuku, ali na obuku autoškole. Položio sam teoriju i sad sam krenuo na praktičnu obuku, tako da to je novo. Ovo je najružniji najskup sedmički svet. Još jedan hejt za OMV pumpu. Gorivo nikad skuplje. Max Motion 100. Mićo, reci koji je update. Update je taj da čekamo na Horgošu. E, ostani tu da pogledam da li mi je polupan auto. Inače, preživjeli smo grad, malo pre nisam vam snimio, preživjeli smo grad, strašno je padalo. Najveći triper za kola, ikada, ikad. Sad je 18.37, ako za 20 minuta ne pređe... Ako za 20 minuta ne pređemo granicu, mi ćemo morati da se okrenemo jer granični prelaz radi do 7. Od kad granični prelaz ima radno vreme, jer su oni normalni. Prozivao sam OMV pumpu, sad prozivamo Horgoš 2. Napišemo upravo sada recenziju Horgoš 2. Katastrofa ste. Čekali smo 2 sata za red od 20 automobila i poljubili vrata jer vam prelaz radi do 7. Nadam se da barem imate vremena za hobi, pošto ovako svakako ne radite. Sve najgore, Lazar Filipović. No, se bolje osjeća majke mi. Mi idemo na drugi granični prelaz! Tako što je biće sve idičake pregledaju. Odmah sad, gaz, samo za... Svi ovi sada koji čekaju, mi idu sada na drugi granični prelaz da idemo i mi, tako da... Ne, nećete nas zajebati. Ajde, krenim! 8.58. Mi smo sada stigli u Mađarsku. Imamo još 2 cela sata puta. Evo mi prestani, rekao mi je take it easy jer sam krenuo da nabravim milion stvari koje hoću da uzmem. Dečko gladan kao da su me s Golog otoka doveli ovdje. Krenuo da nabraja i ovo i ovo i ovo ti je rekao. Hoću da kažem iz edicije stvari koje hejtujemo. Ovo je najodvratnija, najprljavija pumpa. Gora nego bilo ko ne ovo ispod pisoara je žuta fleka. Malih nogu ću mi da budem borbena. I nema mi spora. Ljudi, mi smo stigli u Budimpeštu. Ide jedna pesma koju sam Mići obećao. U taj varoš Budapest, zveckaj meni crnim čizmicama.
stvari. Stigli smo u hotel, jesi srećan, si umoran vozač? Nisam umoran zapravo od vožnje, iako nemoće smo vozili 10 sati, evo te, da smo čekali na granici. Jako mnogo mladih ljudi ima, imam utisak kao da na svakom ćošku možeš da izađeš, dok se napiješ ili bilo što, tako da sad izlazimo, oblačemo se i idemo pešaka, da vidimo što sve tu ima. Dakle, stigli smo u hotelsku sobu koju smo platili 300 evra za 2 dana. Lazar kaže, jako je skupa soba, ovo, iskreno odrali su nas. Rekao, ha ha, do doručka možda, u doručak ću sve da im isplatim, ima da pojedem 6 kila hrane i 2 litra soka i litru kafe. Upravo smo imali Lazar i ja svađu oko toga, dalje kaže, Lazar, ovakva je gužva i u Knezu u 11. Nije, ljudi, znači Beograd je u 11 sati mrtav po tim glavnim delovima u gradu. Ovde je sve puno, pogledaj kako hola bre ima. Ovo ovde sada gde smo, Mićo je? Ovo neka ekskluzivna ulica, vidite li? Lacoste, Philip Lane. Šiva. Kako komentarišeš ovo, Mićo? Nemojte da pijete alkohol, alkohol je vrlo štetan za vašu jetru. Znate što je Beograd, evo, majke, ja sam mislio da je Budimpešta. Najgori je onaj ofrlje gde možeš da odeš za 20 evra. Budimpešta kida. Ovo izgleda kao vašar, kao da je organizovano. Predobro, svi su pijani, sreda je ponoć, bukvalno koji k***a. Ovde izlaze ljudi sredom ili šta. Pogledali smo, ovaj Budimpešta je zapravo veća od Beograda, duplo, ima 3 miliona stanovnika. Ovde delo je kao da je ilegalno da budeš. Nabušću te ako me budeš uplašio. Meni je ovo strašno jer evo gledam da se ljudi provodi zabavljaju, šta je stiva? Zašto ne spavati, ne radite nešto? Još jedna stvar koju Lazar hejtu u ovom vlogu jeste ceo festival piva. I nas bi 2 čaše piva sa pivom unutra izašle 3000 dinara kad se to sve pretvori previše iskrv. Inače, da, vode su stvarno jeftine, 60 dinara je bila jedna, a pivo je 150 dinara jedno Stella, tako da bukvalno kao u Beogradu. Jedno što smo jeli najgore u pici koja je tanka ko flis pa... Karton, kaže Mića da je... Dobro jutro ljudi, stigli smo u Budimpeštu i ovo je današnji naš prvi dan, Mićo, imaš neka očekivanja? Da, mislim da ću zaista, da će biti dobro. Šta kažeš Mićo, kako si spavao? Drugi tanjer, ovo je moj tanjer, iskreno ću reći, hotel ne vredi ovih para koje smo dali. Meni je vrlo skromno, bili smo u boljim hotelima, hotel u Švedskoj je bio bolji za manje pare. I hello ljudi, nalazimo se ispred kafića za koji kažu da je jedan od najpoznatijih ovde u Budimpešti, podseća na New York, neki kažu da to jest tako, neki kažu da nije, ali mi ćemo vidjeti kad budemo ušli, tako da vam se javljamo uskoro i baš me nekako gleda ova žena tamo, side eye. Evo nas u kapiću, Mićo, kako ti se čini? Prelepo je, malo je gužva, to je puno je gužva, mnogo je glasno da ljudi se pričaju, ali je kafić lepo jasno. Čak i cene nisu toliko skupe, recimo kapućino i kolačić dobijete za 12 evra. A realno za mesto gdje se trenutno nalazimo, ja mislim da to nije skupo, tako da vidjet ćemo kad budemo popili, kad budemo probali neko vreme da vidimo kako je zapravo vibe. E, okej ljudi, upravo smo popili kapućino sa 24-karatnim zlatom, Mićo, jel vredi para? Naravno da ne vredi, bio je pun mleka. Kako je očekaj kad Mićo plati 3000 za 2 kapućina? Osim se nekako, kao da sam zaslužio. 24-karatno zlato trenutno teče mojim venama, tako da ne vredi para, ali ugođaj zaista, jako lep, svira klasičnu muziku, poznani stvar. Sad idemo na sledeću destinaciju, a to je Tvrđava, ja ne mogu da setim kako se zove. Sigurno nešto što je besplatno čim on vodi. Mićo, reci mi koji su ti najveći šokovi kad si došao u Budimpeštu? Što karticom može da se plati svuda, plus ovi šok mi je da imaju trotinete, mislim da su više kao mi u Beogradu. I još jedan šok, broj ljudi koji govori engleski i koliko ga tečno govore. Mislio sam da možda svratimo, znam jedno jako dobro mesto. Ovo je onaj kao točak, hoćemo tamo da idemo. Idemo na ovo, jesi uzbuđen. Wow! Nikad nisi bio na ovom točku i sokreće. U životu nikad nisi bio na ovom. Dragi moj, ovdje vaš turistički vodič Milivoje Korašeti. Sada ćemo vam reći legendu o ovim lavovima na ovom mostu. Legenda za ove lavove na ovom mostu jeste da kada je ovaj most izgrađen, arhitekt koji je izgradio je bio ovdje, jedan dečak je viknuo, lavovi nemaju jezike, taj arhitekt se od blama i sramote ubio skokom ovaj ovdje Dunav. Kaž, ne volim kad idem negde bez skoka. Joj Bože, popili smo se upravo na Himalaje. Ovo je
Gibraltarska visoravan. Nalazimo se ispred ulaza u tvrđavu, valjda je to najveća kao Budimpeška tvrđava, otprilike kao naš Kalemegdan. Igraju šah. Miće, misliš da bih pobedio sve samo kad bi imao vremena? Naravno, da je to upitao, uopšte život bih posvetio tome da ih pobedio. Jel može? Sada je 17.02, Miće, ja smo na ulicama Budimpešte i idemo na ručak. Da, pogledajte koliko je lepo, došli smo da jedemo. Thank you. Ovo je stiglo kao hrana. Dakle, tajatele, misle će me najesti zato što je pasta, a duće ima carrots. Još jedna stvar koja je mana u Budimpešti jeste čaše koje nisu očigledno čiste. Hrana je meni bila ludila. Preukusne, potopljene tajatele, top. A cena, 1500 dinara. Ljudi, stigli smo u Harry Potter kafić koji izgleda genijalno. Bilo. Čekaj, živjeli. Okej. Ovaj video se pretvorio u isprobavanje hrane sa Leom i sa Caletom, tako da hajde malo da ubrzamo stvari. I dobro večer ljudi, trenutno se nalazimo na ulicama Budimpešte. Večeras idemo da pijemo, tako da ne želimo da se napijemo i polupamo kameru. Idemo da krestarimo Dunavom, zašto je Budimpešte kraljica Dunava. Cijelo ovo iskustvo smo platili 10 evra i vredelo je svaki dinar. Budimpešta je prelepa sa vode i odmah nakon toga smo se spremili i krenuli u klub. Bar napravljeno je starih kruševina. I sad onda ako nešto i polomiš, uvijek nije šteta, jer je kao već sve uništeno. Da. Sedimo ovdje kao pensioneri. Gaš utiske! A premestili smo se u drugi klub! Živjeli. Nika je stopit da pora nego prepuno klubu, tako... Naravno, niko ne može da me fascinira, egzaltira, ništa specijalno. Veče ljudi, nalazimo se na ulicama Budimpešte, ja sam skinuo svoju jaknicu jer mi je doslovno prebuće. Okej, muzika je stvarno TikTok muzika, ali ono što ja stvarno mogu da kažem ovde, ulozi se ne plaća, ne smaraju na ulazu. Da, ovo je naša ulica. Da, naša ulica. I ti si se napio. Mrš. I ti si se napio, vidite se u očima. Hranu, ne mogu više. Ajde, Mićo, nađi hranu. E sad dobro obratite pažnju na ovaj automobil koji je stao. No, it's fine. Mislim da vam je jasno o čemu je ovdje bilo reče, ali ajde da nastavimo dalje. S obzirom da je ovo naše posljednje veče u Budimpešti, mogu stvarno da kažem da je ovo jedan jako zabavan grad, tako da, ako nemate para, ako ste student, ja mislim da ne postoji bolje mjesto gdje mogu da odu, ali objektivno. Ovdje nemate osjećaj da ste u državi do Srbije, imate utisak kao da ste bukvalno miljama daleko. Čarnaš! Nek te boli soka... Ajde, dance. Neka umrem ti na ruka. Hvala svim medijima koji su danas došli na moje zvanično obraćanje. Imam samo da kažem da se kajem što sam juče popio 4 piva za stopce u jednom klubu i 2 vamo. Haos, bukvalno raspadan. Upravo izlazimo iz hotela. I krećemo odmah u Beč. Doslovno smo na putu do stepenica, odlučili da nećemo ipak da idemo u Beč. Tako da krećemo tako i to je to. Posle alkohola se desi prehlada. Pogledajte mi molim vas moje oči. Stvarno sam se prehladio, znači izgledam katastrofa. Ovdje su mi maramice. Da kažem, mi krećemo. Gdje puštamo muziku i vozimo se do besvesti. Prošli smo granicu, stali smo na pumpu. Uživamo na beogradskim putevima i vozimo dozvoljenom brzinom jer ovdje ima mnogo radara i onih senzora. 123. Bravo. I hello ljudi, stigli smo u kuću. Si zadovoljan putom? Zadovoljan sam, apsolutno. Tako da, to bi bilo to za kraj ovog vloga. Hvala svima koji ste gledali i pišite nam u komentarima koji vam se moment najviše dopao. Obavezno se subscribeujte, shareujte, lajkujte, delite. Možda za video, da li da nastavimo vlogove. Da, pišite nam ideje i predloge koji vam se tip videa najviše sviđa. To je to, preumore smo, ljubimo vas. Ćao!